Atraktivna pevačica Sandra Afrika svojom pojavom nikoga ne ostavlja ravnodušnim, a na samom početku nam je otkrila kako se sprema za nastup s obzirom na to da je uvek tip-top sređena. Iskreno sama, onako što sam raspoložena to veče, taj dan, bukvalno onako izaberem, ne znam, za 15 minuta. Sama se našminkam i to je to. Naša novinarka primetila i crveni končić na Sandrinoj nozi, pa se samo nametnulo pitanje da li je sujeverna. Jeste, da, to je protiv uroka, zato što mi smeta ovde kada nosim sat i onda sam stavila oko noge, tako da za sad je dobro što stoji oko noge, vidjet ćemo. Jel te ureko neko nekad? Pa znaš kako, imamo onaj trip, znaš ono, kao lepi su ti nokti, bukvalno mi popucaju nokti sutradan. Tako da, mislim da ima toga malo, pa onda eto. Nismo mogli da ne upitamo da li ima ljubomore među koleginicama sa estrade. Među kolegama to ima stalno, to moramo da priznamo, ali, znaš kako, ja sam opet neko ko se na to, da kažem, ne obazire, ja sam neko ko je uvek gledao svoju karijeru, svoj posao i bukvalno onako samo pravo i ne interesuje me ništa sa strane, tako da ja to tako. A reci mi, pošto je to je realno sujever, jesi nekad išla da ti gledaju karte ili, ne znam, astrologiju, nešto tako? Nisam, astrologiju jesam, ali karti, to kao... To ne, iskreno ne. Su ti pogodili nešto? Što si ti rekli? Si ti rekli da će da postaneš zvezda? Ne, znaš kako, u principu je bilo onako, ono, vezano za posao i to uvek ono oko zdravlja, ja pitam, naravno. A ljubav? A ljubav, pa tu su mi omašili skroz. A da li lepa Sandra sanja o udaji i osnivanju porodice? Pa udala bi se, naravno da bi se udala. Imam, da kažem, i toliko godina i težim ka tome, tako da, ali vidjet ćemo. Na njene nastupe dolaze momci koji neretko udeljuju komplimente, a desilo se da bude i zaprošena. A da li je muvaju žene? Da, pa kako ne. To je nekako od početka moje karijere, da kažem, uopšte poznato. Više me vole žene nego muškarci, verovali ili ne. Uglavnom, isto se ponašaju kao i muškarci, udeljuju komplimente, divne su prema tebi i tako sve ostalo. Tako da ume to da se proceni. Mislim, nije to ono kao draga, lepa si i tako to, nego je onako malo dublje. Ali bukvalno isto kao i muškarci. Jel bi bio nekad sa ženom? Možda? Pa ne, iskreno ne. Iskreno ne, zato što više preferiram muškarce i volim više muško, onako što se kaže, tako da ne bi. Na samom kraju razgovora nam je priznala u čemu najviše preteruje. U trošenju novca, da. To da, umem. Na šta najviše? Umem, pa najviše na garderobu. Najviše na garderobu, ja sam neko ko ne puši, ne pije, ne drogira se. Tako da nemam te neke, da trošim novac na te stvari, ali zato trošim na garderobu. Pa negde mora da odu pare, to je prosto tako, tako da, ali dobro. Jel više dođu ili više odu? Pa znaš kako, ako držiš ovako, onda nije dobro. Znači ja uvek pustim, pa tako da malo i izlazi, malo i ulazi. Tako je, pa mora tako. Tako da, ne smiješ samo stiskati, znaš, tako da opustiš ruku i parice samo dolaze i odlaze.